ne, pa naravno nisam spremni, ali... Pa dobro, ajmo što me briga, ja ću te pitati, jer je dobar. Šta smo rekli? Peta godina pive, održava se što? Peti festival piva, kraft piva, Đakovački pivara. Da. Ajde idemo se vratiti na prvi, na koji sam htjela doći, ali su rekli nema medija. Nema? Nema medija, nećemo popratiti. Zašto? Zato što, mislim, Đakovački pivari nisu udruga, nije ništa, mi smo jedna skupina ljudi koji proizvode kod kuće pivo, nema nas dovoljno za udrugu, znači, nema potrebe praviti, jednostavno ovakve priredbe trebaju biti, znači, ovoga, skup pivara koji se isto tako bave ovoga, tim hobijem, da se skupimo, da pokažemo šta radimo u kućnim uvjetima, šta se može napraviti u kućnim uvjetima, to je najbitnija stvar. Eto. Moram biti iskrena, probala sam baš moje pivo. Da. Jako dobro, pitko, vino klizi, ja sam odavno po neki veliki pivo opio, baš je okej. Okay. Znate kako kažu, što je domaće, u kućnoj nekoj radinosti, tu daš ljubavi, tu daš, znači, sebe, to je puno, puno, puno možda bolje, zdravije, ako vam reći, nego što možda neko na većim, znači, količinama ne može dobiti. To je najbitnija stvar od toga. Igra li ulogu i količina? Ako je manja količina, da je kvalitetnija? Pa ne, samo onoliko koliko date, znači, u to pivo, znači, naravno, ono ko proizvodi na veliko, ne može toliko dati zato što bi ga to preskupo ispalo i onda šta se dešava? Mi kao pusti pivari, naravno, sebi daš najbolje, najkvalitetnije sirovine da bi dobio najbolje, tako. Koliko vas sada koštaju sirovine s obzirom da sve ide u nebesa? Tako je, sirovine idu jako, tako, promijenilo se da sirovine jako idu u nebesa, premda i dalje, kada se složi neka osnovna oprema, i dalje je to ovoga prihvatljivije, znači puno, puno, puno nego kupiti neko lokalno pivo, to jest ili ovo što se prodaje po trgovinama. Možda, evo, 3-4 puta jeftinije. Samo moramo si sklopiti opremu, ništa drugo. Idemo samo još svrnuti se. Koliko je pivara bilo na prvom, drugom i koliko ih je danas? Pa na prvom, ja se sad ne sjećam, to je bilo davne 2016. ja mislim, ili 17. sad nebitno. Tad su bili začeci, tad je bilo sve to, doslovno jedna velika ilegala, ali sad je to i zakon reguliran. Prohibicija, tako nešto, da. Tako da, ne znam, sad ne sjeća se koliko je bilo. Danas imamo nekih 30-40 pivara, sve ukupno u Đakovu, u dijelu je, tako je, do 15 pivara. Čekaj, 30? Tako je. Stvarno? Tako je, da. Pa je. I imamo pivare iz, znači, trenutno sada Osijeka, tu nam je, znači, blizu i došli su nas podržati. Neki od pivara nisu stigli doći, imali su neke svoje obaveze i tako dalje, ali evo, imamo Osijek, Zagreb, tu i tamo neka okolna sela i tako. Ali dobro, borimo se. Svaka čast, idemo dalje, nastavi sa degustacijom. Ajde. Hvala.